Rimo, kume! Stevanović! Šta cale, diži se, pička ti materina, bre. Diži se. Zvezda Partizana je. Kaži, hoću pare! Hoću pare! Dobar gol, bre. Jedva, ono, nešto, ni da uđe, ni ono. Dobro. Ma jesam, bre, super, bre, šta ti ideš, kako si ga zavukao, majke, ti ga zavučem. Hvala, vrati, mum, srce te ljubim, bre. Dobar, bre, lejte. Ja sam klupa! Znam! Ti si igrao za Zvijezdu iz Predora. Jesi ti iz suda? Molim te, večeras da odemo, da rešimo onaj moj kao dug. Ali samo večeras, možda neću stići da igram. Boli me noge. Nećeš stići. Ste donali kintu? Šta je mali radio za 100 soma? Moraš njega da pitaš. Jel osjećaš da dugujemo neke pare koje nećemo moći da vratimo? Jel osjećaš to možda u svojoj glavi? Šta ti osjećaš tačno? Znaju svi ljudi, znaš li ti, a proćutiš dok me ljubiš ti 10 sekundi. Uvalio si joj čoveče u ribicu. Nemoj da se sereš, bre. Znači, upozoravam te za nju, nemoj tako da pričaš. Drugu pricu ljubi, brat, ti ga saniraš, pa! Šuflam ukli, zato ko si. Loži me koliko voziš me, fazno nek se. Boje smo loži nas, gej, mi smo leste. Jebote, ovo ko na filmu, a?